Zdravo, imam partija, novi izazivač mi je, ko je ovo, sitno mi na telefon, Indijac, ajde Indijac, ajde neka kraljeva, indijska odbrana, Tatarkovski odbrana, tako kaže komp, otkud ja znam, ajde na tamo, pa što to odigravate, jebate odmah ušu u viljušku, vidi. Pa da li sam ja normalan? Pa te šuriš. Dobro, i ovo je pogrešio. Ajde, šeh. Ajde, uzmemo lovca, lovac je džabe. Odnosno, top, kako hoće. Mm-hmm. Pa dobro, neku kompenzaciju sam napravio, mada on ima dobro. Možda nisam trebao da menjam damu, ali šta da radim? Odigrao sam tako. Moram nekako da izvlačim ovog kralja. Pa nisam morao baš da menjam odmah, ali tražim da pojednostavim poziciju. Šta sam mu dao to, jebem ti, čokaj. Neće da se prevari, uzme topom ovo na C5 pa da mu zvizne mat dole na D1. Neće se prevari, neće. Indijac, neće opet da se prevari. Vidi majku u njegovu. Menja, pa dobro. Ajde tamo da napravim neki prostor za slobodnog pešaka. Pa da. Ajde šah jedan. Pa dobro, da vidimo. Moram da napravim prostor za kralja, ne vredi. Moram da mu uđem u bubrege, što kažu. Pa tu gubi skakača. Pa tako je, bato, bre, nego šta. Pa gde si krenuo, bato, bre, idi, bre, uzimaj ovog lovca. Aj, joj, ja ga tupim. Ja sve tražim mat. Ma kakav mat, bre, nema ovde mata. Ma, ajde, ne gubi vreme, tikataka, tikataka, pa sad. Sad je kasno. Pao sam, jeben ti, čokem dobijena, završnica. Dobra partija, dobro sam ovo sve odigrao, ali džaba. Tikataka. Hvala što pratite kanal, pozdrav sljedeće partije.